Dobro večer svima, drago mi je što ste došli da zajedno podelimo radost povodom Dana grada. Dobro večer i gostima, čestitam slavodobitnicima. Ja imam običaj da kažem da smo na kraju jedne zanimljive, a na početku jedne teške godine koja na kraju postane zanimljiva. Tako je bila i 2023. Sećate se da smo odložili Dan grada upravo zbog akcidenta sa amonijakom, kada je cela Srbija pa čak i šire pričala o Pirotu, ali hvala Bogu, mislim da smo se dobro snašli, prevazišli taj incident i krenuli u 2023. godinu na mnogo bolji način. Reći ću nekoliko značajnih stvari koje su se desile tokom 2023. godine. U prvoj polovini godine najznačajnija stvar, a bilo ih je mnogo, ali najznačajnije jeste otvaranje otvorenih plivačkih bazena sa 90.000 posetioca tokom godine i tek će se pokazati šta ovaj kompleks znači za naš grad i šta će značiti u budućnosti i za turizam i uopšte za kvalitet života. Posle toga, mada je to bilo tokom cele godine, obeležavali smo 100 godina Keja, Keja kao najlepšeg dela našeg grada, a završna manifestacija je bila zaista predivna sa šetnjom, sa svim školarcima, bilo ih je negde oko 4.000 do 5.000. Posle toga smo ušli u jesen, nismo ni znali da će biti izbor na jesen, ali evo bili su izbori, ja sam obeležio 20 godina kao moj neki lični jubilej, ali u tih 20 godina se zaista dogodilo mnogo toga lepog za grad. Bili su izbori, prošli su izbori, evo i nove godine, ja očekujem da 2024. godina bude zaista godina rezultata, rada, mirna godina i želim zaista srećnu novu godinu, puno ličnih uspeha, puno radosti, čini mi se da smo zaboravili da se radujemo, stalno gledamo nešto negativno, pa hajde da onda 2024. godina bude godina osmeha. Čestitam vam novu godinu, srećna vam nova godina i Dan grada. Hvala.